Dobroveče, dragi gledaoci. Postoji nožno kočenje, postoji motorno kočenje. Ovo je noćno kočenje. Emisija prodanih... Emisija prodanih duša. Ako je neko pomislio da se nismo prodali, zajebao se. A postoji i pedal kočenje i nismo se prodali za male pare. Dobroveče. Pošto naša emisija kočenje spada na petak 13. Dobro, doduše nije ni petak, ali za pola sata bi otprilike trebalo biti dan zaljubljenih. Mi smo rešili da obradujemo narod. Za pola više... sata? Šta? Za pola sata je Sveti Trifun. Sveti, da, aha. Tako da ja našim gledalcima želim da čestitam Svetog, Svijatog Trifuna. Da, Sritno Valentinovo. Naša redakcija spremila je 6 pesama u čast dana zaljubljenih, tako da možemo krenuti, kolega. Mogu li ja prvi? Može. Hvala. Volim te, malena, na Svetog Trifuna i danima drugim svim, dok si ti sa njim, on te guzi, a ja plačem. Gdje si sada, moje mače? Bravo. Kolega pjesnič, izvolite. Putem juri Porsche Carrera, sve si od nule stvorila. Srećan Sveti Trifun Daro, lepa ste žena, svaka vam čast. Svaka čast. Dari, kolege, pjesnici, izvolite. Oh, Eržebet, sećaš li se kako smo išli u Max Bet da igramo tiket? Dvojka na Ferenc Varoš i da gol će dati Milan Varoš. Oh, Eržebet, ti si moj nežni cvet i neka zna celi svet, volim te od pet do pet. Bio sam ti suprug, a sada sam ti zet. Kolega. Hvala vam. Ima jedna reč od sedam slova. Nije baš reč, nego više dve reči. Ali to nije ni važno. Važno je koja je to reč. Ti sigurno misliš volim te. E nije malena, nego heroin. Bravo, kolega, bravo. Ja sam prelepo. Možemo dalje nastaviti, slobodno. Izvoli, Duća. Dušane! Evo me, tu sam. Dobro, samo pitam. U našu si kuću dolazila često, kod sestre na kafu i priču o školi. Imao sam tada devojku, ljubav, a srce je telo tebe da zavoli. Sad i moja sestra žali zašto te na kafu zvala. Ne dolaziš više k nama, a srce si moje otrovala. Samo za sestru iz Pančeva, Sanja. Ovo je genijalno. Ovo je divna pesma. Bravo. Mladen. Izvoli. Sad si uzo trofej Trifune, prevari me, o Trifune, ne daj da se bez tebe moje oči sutra probude, Trifune. Hvala. Dragi gledaoci, došlo je vrijeme za jednog, jedinog i pravog večerašnjeg gosta. Dame i gospodo, Đani je prisutan. Prisutan. Jeste, familijo. Đani je prisutan. Dobrodošli. Dobrodošao. Jako mi je drago. Stranje veliko. 17 puta se igrao, ili? 17 puta. Nije, po novom ide drugačije, po novom ide 6. Skoče je. Po novom ide 52 nijanse po ljubav. Pa da vidite neko drugarica, pa se ljubimo po 6 puta. Drugi put. Džani, drugarica ispod stola, samo pažljivo. Makni se, naslani se i uživaj. Paži da ne zgadiš. Dragi gledalci, nema čovjeka, vjerovatno nema ni šiptara koji nije čuo za velikog estradnog umjetnika i profesionalca Radišu Trajkovića Đanija. Od Monaka. Tako ovdje piše Radiša Trajković Đanije, jedan od najvećih kantautora koje je izrodila sveta srpska zemlja. Njegovi uspjesi su krunisani sa više Oskara popularnosti. Evo, ako ćemo da se poslužimo samo. Ne, zaista ne, skloni se. Skloni se. Mladene, čaj za Đanija.
Kažu da su tvoji uspjesi krunisani sa više Oscara popularnosti, jednim zlatnim melosom i oktobarskom nagradom grada Beograda. Da li je to istina? Yes. Mislim ako... Oktobar revolucija. Tako je. Ako i nisu, to će biti učinjeno najskorije vrijeme, kako kaže Siniša Mali. Stoga, prirodno je da svaki gledalac želi da sazna nešto više o svom miljeniku, a kao prilog svemu ovome, mi ćemo pročitati neke informacije o našem gostu iz Đanijeve zvanične biografije autora Vladimira Perovića i Mihajla Pešića u izdanju Matice Srpske. Izađi iz kadra, molim. Aj, dečki, ovo još ne, ne mora ništa. Može, može, slobodno. Nastavi, nastavi. Redu, ovaj, nije nikakva tajna da je Radiša Trajković Đani ljubimac žena, je li tako, Đani? Da. Na dan kad si se rodio, tvoja majka je izjavila do duše u afektu da te voli najviše na svetu. Volim Đanija najviše na svetu, rekla je. Ona, da, vole ga i sestre. Volim te, sine! E, ajde da se ozbiljimo malo. Ajde, budimo, budimo. Zašto ne pustiš čovjeka da se smije, ali se smije? Molim te. Volete i sestre, volete i tetke. Jednom prilikom je tvoja žena izjavila baš nešto volim onog Đanija pjevača. Je li istina to? Istina je. A čak si se... Čak si njegova čerka, čak si tvoja čerka potrudno... Ne, nema, nema. Dva sina. Nema, dva sina. Često. Dva sina i čerka. Greška je, molim da se... U svakom slučaju, kako vidimo, Đani, imaš baš uspjeh. Žena je da se ponadija bi je dobija. Ima jedna mala anegdota koju bi mogli da pročitamo. Kada je Đani svom BMW Z5 prelazio granični prelaz Horgoš-Rozske, mađarski carinik ga je zaustavio i Mini shvatao da time kupuje vreme dok ne može da prepozna ko je u stvari čovek kojeg je zaustavio. Lupkao se po čelu, pokušavao je da se seti i zatim mu je Đani rekao: kako me ne prepoznajete, ja sam pevač, Radiša Trajković Đani. Mađarski carinik ga je pogledao, mahnuo glavom, rekao: ja se izvinjavam, i pustio ga da prođe. Tačnije, rekao je: sretan put. A Đani je tom prilikom izjavio: ne služim se svojom popularnošću. Ne služim se svojom popularnošću, rekao je Đani. A, ne znam da li ti je poznato, kada si dao intervju za magazin Story, izjavio da bi ti neke stvari u životu olakšalo da se američka pjevačica Lana Del Rey zove Đana Del Rey. Pa ja sam joj skinuo Đana Burazere. Dakle, o tome se radi. To je stara majka, znaš. Stara Đana. Tako da, dragi gledalci, Đani je postigao u životu ono što vi nikada nećete. I bez daljeg zadržavanja nastavljamo emisiju sa našim jedinim, neponovljivim, Đanijem! Ajde, bravo. Hoćete možda sad, ako nije problem, evo. Mlađo, da li može još jedan čaj? Nije neophodno. Zađi napolje. Jebiga. Ja se izvinjam. Đani, čime se bavite? Ja čime se bavim? Tako je. Sve sem pevanje. Pa da, mi smo čuli neke glasine da vi u stvari živite od muzike. Da li jeste na da vi živite od muzike? Da. A i može li se živiti danas u Srbiji od muzike? Pa teška srca, ali... Da. Ako može, jedno diskretno pitanje, koliko imate para sada kod sebe? O? Odmah vadim i džepa, brzre. 100 dinara. Snimamo u peći. Sam mislio da nemaš dvije od 50 kod sebe da mi rasitniš, nemaš. Pa nemam, vola. Dobro. Molim reži da pustimo snimak Đanija sa skorašnjeg nastupa, gde se desila jedna vrlo zanimljiva stvar. Ako može da pusti reže, hvala. Pogledamo zajedno. I? A, vrate, sigurice. Nema više falš love u životu. Kako je došlo do ovo? Nema više falš love, brate. Kako je došlo? Znači, si ono ko je, brate, jedna prava, jedna ono... Kako je došlo do ovoga? Nakon jednog mojeg zajedničkog velikog prijatelja na slavlju i...
On je dobio na poklonu tu mašinu za, za lovu. Ja bukvalno, ja kažem, brate, šta ne mogu, prepravim lovu kada stani. I samo... Ali, brate, kako su love bacili, znači, morao sam izdrživi. U dobro si se društvo upustio, da ti kažem. A šta ću? E, ali vidi, Kemiš 50 godina nosi harmoniku, tako ti na jednoj svadbi i mani mašinu. To je, to je za jedan aplauz. Aplauz, zaista. Ko zna, zna, brate. Džani, koji auto voziš? Ne vozim, brate. Voze me, imam... Vozite vozač. O, da. Je li supruga vozač ili... Da. I supruga i moj brat Mile. Supruga ne pije, vjerovatno. Ba, supruga ne pije zato što ja uvek... Vozi, ko, da. Zato što vozi. Što te vozi, ja pozadi. Nego sreći imam dvosed, pa mora se vozim u gepeku. Koje auto voziš? Koje auto voziš? Renault 4. Možemo li znati broj tablica? 62154. Grad. Novi Sad. Na se, ovo... Tako je, Novi Sad. Bravo, bravo. Mi smo radili malo istraživanje šta se desi kada Džani zapeva, pa bi zamolio da pustimo taj snimak i da zajedno pogledamo šta se desi. Hvala. Neće biti obaveštovani i mi ćemo nekoliko puta žestoko udariti tu bandu po gubici do kraja ove godine u danima kada to budu najmanje očekivali. Ti... Jel vidiš ti, Džani čovječe, ti zapjevaš, Vučić najavlji hapšenja. Familija moja. Moja. Familija tvoja. Ano. I treba da pokapsi sve Kineze jebance. Koreji. Da se veselo ni plače. Eto, Jesse, sada moje mače. Jel znaš ti... Jesse je bila... Jesse je bio niko. Dobre, znaš ti gde je Džani bio na moru? Pa na Tajlandu. Pa nije nego Kuala Lumpur je bio. Kuala Lumpur je na Tajlandu debilu, kakve veze ima. Šta je? Nemoj ga bre, jebem ti mamu u pičku! Nemoj ga! Stara, Džani, to je normalna situacija u našoj kući. A ja sam se jedan obrodao u Tajlandu. Ljubav, sam prvi put bio i ovaj žena. Tvoja? Kao Ljubav, da, moja Slađana Trajković iz Monaka, moja čuvena žena. Kao Ljubavi, kaže, prvi put da vidim, zatvorit ću ti pet riba u sobi. I da vidim kako se ponašaš, da vidim kako ćeš, šta ću da radiš sa njima. Kad sam vidio kako se to gospođe Fini Tranđe, kajem, hvala ti žena, evo tebe. Neko stano kod tebe. Bilo oni sa jabučicom. Jabučice srce, kiša pada na polju. Ti si ustupio tih pet. Pa ja sam se prepustio i žena videla da treba se vratiti na mesto zločina i onda samo smo se smirili. Sve ukupno, kako ti je bilo na Tajlandu? Hvala Bogu nikako, brate. Jeli, mi smo gledali one tvoje live-ove na Instagramu iz onog busa otvorenog, ne... kad si pozdravljao Turki. Neka sam bio i tamo nekad u životu. Neka. Neka sam valja i bio si. I tamo i valja si i hvala Bogu nikad. Aj poveseli Božiće, ove godine tu i do godine. Bio sam ja na Tajlandu prošle godine. I bio sam sa onom nekom ženom što ima... Ona sa jabučicom. Što ima... Kurac. Penis, ne možeš govoriti. Ne, a ljud. Nemojte ljudi, aj sad lepo, molim vas, ajde da... Imala je plovne kožice između prstiju, kao veverica leteća. Mislim, samo ne leti, nego može da ne potone, nego plovi. Leteća jer ima veverica. Kožice između... Bio si sa letećom vevericom? Ne, ni, ne. Okej. Okay. Džani, može čaj? Čuj, bojan čaj. A dobro, voli grlo. Dobro, Džani, reci mi, kako je nastao čuveni termin Familio? Familio termin je, pazi, bukvalno ti klinci to bukvalno doživljam kao svoje familije, svoje decu i volim sa njima da se opustim.
I bukvalno, znaš, glupo da gledam, gde si sine, gde si, i bukvalno, gde ste familija moja. I bukvalno... Mi ćeš na svoje fanove? Da, na svoje fanove i bukvalno kad dođem, kad se predstavim, gde ste familija moja i, znaš, si me zavljaju familija. I kada gde si sine, gde si familija, znaš, bukvalno, i samo sam ih ono, skupio i to je moja ozbiljna familija, moja porodica, moje sve. Onda si veoma bogat čovjek. A? Onda si veoma bogat čovjek. Onda je malo bar. Samo da mi drže pare na zajem. Zato ih ne zoveš sine. Samo da neko ne znamili od nema za decu. Ne znam. Samo ljubičasto. Aj nekako treba, ako Bog da. Vreme je za izazov! Idemo! Džani, večerašnji izazov za tebe jeste... Pjetao, sledi jedno takmičenje u kom ćeš ti morati da se takmičiš sa jednim Gorostasom, Pjetlom, koji je glumio u filmu Ko to tamo pjeva. Ali mogu ja tebe da ispričam za Pjeto? Može. Evo ga, Pjet. Ti ćeš imati sada jedno takmičenje sa njim. Vas dvojica ćete morati da izdržite. Ko će duže da izdrži da ne trebne? A da mene klepi burazirom. Neće, brećo, ja sam tu. Disciplina. Ovo je Pjetao Radenko. Malo samo tamo. Malo samo, da. Radenko! Radenko, Ne, daj mu poklon, pobedio Radenko. Radenko je pobedio. Alo, ovi u familiju. Radenko dobija Džanijev CD. A lep Radenko, vidi kakav lut. Vidi. Gde nam je CD? Džani, ja sam vidio da si se ti trudio da ne trepnješ. Međutim, Radenko ima taktiku. Petla na sigurno mesto, zaista. Sve gaš ti Pjeto, brate. Isto je bilo u Švajcarskoj. Izvedi ga, odleteće. Sa drugom najboljim dogovorom pričamo. Ko je u životinju udario autom? Nažalost, to ne volimo i desi se tako. Tako je. I moj drugi je ubio lasicu, jeo neku lisicu i razvali auto. I pazi, sad pita devojka iz Hrvatske, mog druga tu prijatelja. Pa kao, a šta je lasica? Kaže, pa to je ko Pjeto. To je ko Pjeto. Ti mi ne slušao te, vrati. Pa slušaj, kako se gleda. Slušaj čovjeka šta priča. Da. Mladene, zapali mi cigaru ti. Hoćeš čaj? Ne, treba čaj vrati. Zapanjaš kadar, donesi dva čaja. Izađi, molim te, neprijatan si jako čovjek, izađi iz kadra. Dobro. Džani, ja sam se vidio da se ti tokom trajanja ovog kviza zaista trudio da pobjediš Radenka, našeg Pjetla. Ali Radenko je, vi kako je... Ali on imao taktiku. Divan Pjet. On imao taktiku, on ti je mrdao ovako glavom, ti si se opustio, on nije treptao. Ali zini, burazira sam stara veverica, znaš, nema za zanje. A on je Pjetao. Pjeto je Pjeto. Boga mi pobjedio. Meni je žao, tebe više volim. Pošaljimo te gledaj, brate, od mene da ću ti sudrati. Mislim da je vreme za pesmu. Pošto je Džani poznat kao pevač za peva pesme, mi smo rešili da mi njemu otpevamo jednu pesmu i smislili smo pesmu. To je delo Vladimira Perovića iz Raške. Zamolit ću moj kolegu da izrecituje, pošto vokalne sposobnosti nema. Mitropolit pesme, šale i veselja, čovjek zvani Džani, Slavoj sa Kosmeta. On je liberače i Franklina Reta. On je dragulj svadbio štipa do celja. Imao je kafić M na Mirjevu. Sve leopard i dezen i duži sa mlekom, anđelskim glasom. Sve on to steko jer kad peva Džani, on mu jeba i kevu. Al narod je govno i crvenu duši i bogatom voli da zaveže lanac za vrat da ga očima. A hoćeš bratanac jer Džani vrat nema da ga neko guši. Radiš Srbine, žena ti je slađa. Kuče ti je srećko, a ti si ikona kad zapevaš, to je ko dečanska zvona, tvoja melodije u bubrega pogađa. O, familija moja. Ja se znači, kopnulo je. Idemo dalje! Imamo još jednog gledalca. Halo, dobroveče. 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 Kako ste? Pa dobro, a ti? Evo ja. Drago mi, baš mi je drago. Evo, ja sam samo za vas. Šta kažeš? Imam jednu šalu za vas. Hajde da čujemo.
Ja ne čujem. Ovo je za Đanija. Šalu ima. Čekaj, šalu ima devojka. Čaj bez limuna. Molim te. Kako se zove čaj bez limuna? Kako se zove, izvini? Čaj bez limuna. Čaj bez limuna. Kako se zove čaj bez limuna? Limuna. Kaži nam. Očaj. Čaj. Ja nisam čuo ovaj... Očaj, a? Očaj, jer nema limun, da. Reći, brate, evo. Nema limun, pa je očaj. Ne znam šta da kažemo, više osim... Đani, reci mi kad ono sirate u Sava centru. Jel' i ovo smo ja prijeli? Osvi, ako Bog da, dragi... Ako Bog da, dragi, neđelja svijeta. Da najavimo. Soboda... Đanijev koncert, 8. april, Sava centar. Dođite u što većem broju, mada to postaje već nemoguće da toliko ljudi dolazi na koncert. A da, pravi ćemo mi ozbiljne zemlje. Mi krećemo prvo od gospodluka. Znači, ima dosta mojih ljudi, mojih dobrih prijatelja, koji su baš ozbiljni, porodični, koji ne izlaze po diskotekama i ko će da me vidi, to pravim. Subotu za njih. Znači, bukvalno, subota je za tu moju ozbiljnu braću. Od nedelje krećem sa ozbiljnom bandom i krećem. Ja sam sam, dok te ljubi drugi neko ti si. Sad sam ne sam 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 da ću da preživim ovaj dan. Sam sam, dok te ljubi drugi neko ti si. Sad sam ne sam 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 da ću da preživim ovaj dan. Nije trebalo. Ba što radim, familio? Ništa. Što ti nemaš? Ne može, nema smisla da Đani nema uz šta pit čaj. Ja ću ovde pomjeriti. Vrati ga. Kalevo da donesem. Znači, ljudi, nemojte zapustiti vaše telo, budite odgovorni kao ovaj momak ovde. Ja se zvijem, imam napred. Imamo sportski segment, upravo pred tele kamerama, uživo. Niti je Đani, ovo je jedan poklon za tebe. Mladen se dugo već bavi sportom. Ja ne mogu da gledam ovo uopšte. Ovo je strašno. Ovo je bukvalno odvratno. Dobit ću nešto, ne... Jel ima poje, ne? Jel ima poje? Aj iznapad. Nema. Aj tam. Aj. Aj za šank. Nemam pojene! Šta je porazio? Nema smisla. Oj, mladene, stari lafe! Koji ti je omiljen glumac? Nikola Simić. Nikola Simić, pokojić. Gdje sam ja bio najsreći? Ja sam mislio, daj skine, sam kažem. Ja sam mislio da smo mi pevači. I mi muzikanti, da smo najveće budale i dileje na svetu. I nikada ne mogu zaboraviti kad sam vraćao švajcarske. Ovo je neka turneja moja i tako dalje, i ti glumaca. I pađe u tom avionu gde smo svi bili zajedno. Nikola Simić i mnogo tih pokojno mane, neka imelaka zemlja. Bog da znači, to su ljudi. I gde sam tu bio i bukvalno to ono krenulo piće. I pozivim, ja sam mislio da mi muzičari pijemo najviše na svetu. Ja ono bio... I gledam Nikolu Simića, gledam pokojnu Mandu. Ja kažem, Bože... Kada ja ne znam što reći. Miri, mali, porazir, moj. Ali pazi, oni su takav humor, mislim, nisu bez veze glumci. Ali sam bukvalno najeskreni. Ja zove stardesu, kajem kona pani kruže. Zato i Miroslav Ivić napravio seks. Da, nije prvi moši. Ja kajem o stardesi, kajem kona panica, ako nije kona panica, ja se isto ubio. Da je snimam po flašu od brata, znači bukvalno, znači ja kjepi, prvo što sam upoznao Nikolu Simića i prvo tu elitu tih glumaca, znači ja kažem, Bože, da li je moguće da ja i Buzi, oni pošto mene smatraju da sam najveći dilber na estradi, da volim da se opuzim i da uživam. A kad sam ja upoznao te likove i te glumce, znači Bože, kažem, gde smo mi, gde mi živimo, Bože. Šta je, kakavo? Znači, sreći mi nokome. Ti si tad rekao da si ti mala maca za njih. Ali, pa to ne, ali bukvalno u svom smislu. Znači, bukvalno, nije u pitanju, nije ni kinta, ni para. Znači, svi misle, znači, ono, pevači, pare, glumci, to, ljudi, bre. Duša, srce. Ili imaš srce, pa to nemoj. Ili si brat, ili si familija.
Ili si bra da priđeš nekom, bre, da si ti bitan lik ili nebitan, da si miš mali ili veliki. Ako ja tebi, ako si ti neko bitan, da treba da tebi, a doveđenja mu, ne znam. Znači, bukvalno ili si... Ili čao, brad. Ma, dragi gledalci, Đani je objasnio. Ma, to oni... Suvišni smo, brate moje, ali suvišni, ovo je objašnjavanje opasno. Ajde, Batoni. Ajde, koji bi domaći film da nastavimo? Evo, pričali smo o maratoncima. Sad smo pričali o tome, mislim da si upao... Dobro, Batoni je predložio film, ali ja bi uživao u filmu Sekla sa opet ženi. Znači, se nastava. Radoš Bajić? Radoš Bajić. Šta ti misliš o Radošu Bajiću? Da, ovo je, Batoni. Stara bitanga, dobro, pozitivno. Stara bitanga, dobro i pozitivno. Ima dobru kameru, čuo sam. Ima dobru kameru. Pa ima, brate, i crevo, brate, sve. A jeste, brate, kolako, rekao. Samo neke smicalice praviš, Đani. Baš si, baš si džavola sam. A šta ti jedno, mene? Ja jesi džavola. Čuti, bila. Aj, šta se da ručiš? Aj, majke, čuti. Aj, stvarno, čovjek ti kaže da čutiš. Stvarno, ova neprijatnost. Slobodno mu ti reći kad god smete, stvarno ti da čuti. Samo kažeš čuti. Brat, pravi. Samo kaj, puši ga. Koliko bi je glumac evitirao, brate, ja. Šta kažeš, nisam razumeo. Koliko bi glumac evitirao ja, brate. Ti evitirao. Stvarno? Ne, možda bi bio dobar. A da ne mogu zbog tebe, života mi djece. To je neko iz Novog Pazara. A to su moja čašija, brate. Gdje si ćele viš? Ćemo ovo dobro večer, evo. Miki. Što se radi? Dobro, ti došao u prozore. Evo, ja sam bio ovdje iza sve vreme, nisam me vidio. Draži, gdje si? Ne znam, da smo postavili gosta u kojoj. Sveta Nova godine, dobrodošli. Sa bukvalno Nova godine. Znaš što mene interesuje? Kako je došlo od toga da si ti snimio svoj prvi album? S kim si prvo? Ja sam prvo... Ko te vuku u studio? Ja sam najskrije, ja sam prvo snimio Bluće, pa... Dobro. Pa desilo se kako se desilo. Upustio te Miroljub Rađelović Kemiš. To je jedini zaslužan Jaca Pavanović. Oni su zaslužni za... Ja sam bio Kuklinac koji pevao podnim svadbama, tim vašarima i koji se pojavljivo je tu. I oni su znali da to dobro pevam i pazi, zahvaljujući, ja kažem, Miroljub Rađelović Kemiš. Pa živi je, Bog te. Nemoj to raditi. Ali poštovanje. A, poštovanje. A znam da je živ, hvala drago i da bude živo za 100 godina. Ali samo veliko poštovanje. On je to meni uradio, znači, bukvalno, kada umrem, zaboravit ću. Znači, on me i postavio, jesam i kako da je. I to je to jedno veliko. A on i Zoricu progurao malo. Pa ne znam. Koga je vam progurao, to me ne zanima, najiskrenije. A on gurao dosta toga, ali ja... I ja mislim koga je progurao. Ja, Miroljub Rađelović Kemiš, to je moja ikona, moj život. I moj uspon, sve. Dobro, poštujemo to. I ja isam, najiskrenije, ali srce poštujem. Znaš, ima neko, pa zaboravi. Pa se krči, nešto što ja to ne mogu zaboraviti to. Ali što bi rekao, ne čuvim to. Znaš, lako da osjetiš kad si miš u razred. A pričemo, brate, kad si najnormalniji, ali... Mene, prvo, lično mene. Radiš u Dragovi Žanija. Ostaje. E, bazi. Neko te postavi, izvini, neko te postavi, onda ti treba da se boriš, matri. Da obstaneš tu. Pa, posle toga sam snimio, to je bio album 97. Pa drugi, treći, peti, šesti, sedmi, pa ti treba tu da budeš. I da to opravdaš svoje. Znaš, ono ko on mene napravio i šta sad, ja budala i nema te nigde. Ali pokudno treba da budeš tu, čovjek koji treba da se bori. Znači, pokudno si pevač svake godine i da budeš brat. Da budeš to, kažem, familija u životu. Da nigde dupitom vrata ne zatvaraš, da budeš sa svima korektan. Brate, lepo da razmišljamo sad, lepo nam je. Ide nam sad emisija do jaja, boli nas kurac, ide rating, ono, top. Ajmo priču, Batoni moj, kad si bio miš, bre. Ali pa si Bog gledao, sateliti gledaju. Pa ide ovako pa ovako, ali budi, brate, budi brat, budi familija. I to budi čovjek. I to je život neki. Dobro, Đani, mi smo tebe doveli u emisiju da bismo se mi... Osjetili kao miševi, da se ne lažemo.
Ne, pa to ne, vi ste braća. Meni srce puno i vidim da ste mladi i uspješni momci i vidim da se borite i ja tu živo u tome. I drago mi je kad se omladina, znači, i drago mi je što današnja omladina, znači, bukvalno nema posla, ba se foliraju. Budite bre, baci, budite bre. Čekaj, Đani, da te pitam nešto. Nismo baš sve mladi. Ako pogledaš ovog čovjeka iza, ti on djeluje kao mlad. On je mlađi od nas. On je stariji od tebe 30 godina. On je mlađi od nas, ko se gojio, brate. Ja, brate, popio je čaj, ja odu da spavam, a vi... Normalno, normalno, tako treba. A vi murazi da sanjate... Nećemo ni mi nastaviti, i mi ćemo. Jer će slađa da je bilo mi kumske. I to sleđa. Druže, moje Boga, Andrej. Dragi gledalci, moramo uvek udara da se sklanjamo, dragi gledalci, moramo da se sklanjamo. Ajmo, sve ne počela, brate, počne, dragi gledalci. Aj, pomoć Boži. U ponoć, Đani. Aj, gdje je prič. Đani, mobiliši Baniju, Đani. Dragi gledalci, ja sam bio dobro. U ponedeljka, u ponoć, u laku noć. Daj mi oko, štit i mač.